Pozdrav moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo imam izazov za vas, a to je da lajkate ovaj video, zašnidate subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas šniteri moji ću ostaviti srce na komentaru. Mi nećemo puno duljiti, zapratite kad se ja na Instagramu, tako da doćemo više do tih 60.000 pa da možemo ići na 100.000. Naravno, još malo pa smo na 250.000, znači grmimo šniteri moji najjači ste. Hvala vam puno na ogromnoj podršci. Mada šesti mjesec nam nije bio nešto wow sa subscriberima, ali nema veze, mi ćemo rasturiti u ovom sedmom mjesecu. Tako da brzo izgrmite sa tim subscribe-om, naravno mi nećemo sad duljiti, idemo u video. Šniteri moji, samom Brawl Starsu. Čitam sa sve vaše komentare, znači... vi ste kraljevi, hvala vam puno koji ste mi pomogli. Nešto mi je bilo sa ID-om, uglavnom još uvijek to nisam riješio, svejedno nisam ništa ni kupovao. Morat ću to riješiti prije nego što nešto kupim slučajno. Uglavnom, o čemu se radi, šniteri moji? Danas ćemo napokon otvoriti prvi besplatni Mega Box na ovom akauntu, tako da brzo izgrmite sa lajkom da mi donesete veliku sreću kad ću otvoriti Mega Box da dobijem opet novog brawlera. Danas ćemo zaigrati sa Piper koje sam jučer dobio. Igrat ćemo Showdown, nije loša mapa, mada bi više volio ovdje igrati Crowa nego išta, ali dobro, zamislite da dobimo Legendary Brawler, još uvijek ga nismo dobili. Nice, kad se lijepo gađaš to. Okej, ova budala mene prati, ne znam, ovo je baš glupa neki. Opa, nisam ga uspio pogoditi. Ali on je ubio nekoga, šta je ovo, ko to puca? A šta se ovdje dešava, ja nemam pojma. Ovi su se već poubijali, znači ostao je ovaj. Znači kaj, ovo su samo botovi, šta je ovo, šniteri moji, ja ne razumijem. O, šta ovaj radi, lik? Vidi ovo. Ovaj lik ne zna sam šta radi, šniteri moji. Ali nema veze, mi smo pokidali prvi game, moramo se baciti i na drugi. Evo nas u drugom gameu. Nadam se da će ovi igrači nešto raditi pametno, da će biti pametni. Znači, okej. Au, ne, poko, ne, umriću, ne. Dobro, pa me ostavio. Au, šta oni rade, oni međusobno sebe ubijaju. Znači, bože. Au, ubit će ovu Magic. Magic će ju ubit. Nisam pogodio. Čekaj. Znači, ne znam kako sam na glup način umro, šniteri moji, ali nema veze. Vidi ovo. Au, šta i gađam. Čekaj. Au, ovaj me pogodio. Čekaj, pogodio. Au, ne. Dobro, možemo se. O, ne mogu. Ok, morao sam ovo. Ovako ćemo. Dobro, šta radi ovaj? Au, je umro. A de, šta je ovo, šniteri moji? Ovo je prebrzi neki mečevi, šta je ovo? 100 mečeva odigrat, ovo je baš brzo. Pa gdje se ovaj sakrio? Vjerovatno ovdje ne... evo ga, Riku. To, stani kac, evo da te pogodi. To. Stani kac, evo da te pogodi. Šta je ovo za meč? Ali nema veze. Sada smo dobili 250, mislim da je 250 ovih... Tako je, ne, 100 smo dobili. Okej, došli smo i na 30. level. Lagano grindamo na ovom akauntu. Nije loš, nismo loši. Nisam dugo čak ni igrao, ali kad igramo, kad se to pošnita. Znači, zamislite da kad se kupi Brawl Pass, ovaj od 250, dobimo 30 levela i u jednom videu otvaramo cijeli Brawl Pass. Pišite mi dolje u komentaru, ali želite to da radim. Pošto, eto, zezno sam, više akaunt nije free to play. Mislim, jest free to play, ali ja sam slučajno, eto, kupio onaj box i eto. Ali šta da se radi? Nadam se da će ovi igrači donekle nešto dobro radit. Ovaj bi me recimo, ovaj brat bi me mogao ubit lagano, ali ne znam šta radi. Okej, dobro je. Dobro, imamo sreće. Vjerovatno je opet tu. Da, opet će umriti. Ma ja, lagana priča, mislim, jednostavno KC je profesionalac za ovu igricu. Naći sam. Tako da, otićemo. Nadam se da nema ni... au. Znači, moramo pokupiti ovo. Okidoki. Vidiš, inače, možda je neko mogao biti ovdje u... šta je ovo? Niš, ja se moram prebaciti na Brawl Ball, šniteri moji, ovo nema smisla. A sad, šniteri moji, znači, evo ga, Brawl Ball, ja mislim da ćemo ovdje duže igrat, bit će zanimljivije. Okej, ovdje sam i snipe, dobro, ovdje nema ništa legende. Moramo pogoditi ovu tu legendu, ja ne znam isto šta radi, evo gola. Mislim da ništa od onoga što sam mislio da će duže trajati, ovi su baš svi loši, znači ovo je pre lagano, gle ovo. I oni svi odu na sredinu, znači, ja ne vjerujem. Znači, ovdje ćemo se podići da srušimo ovo, tako da ih možemo snajpat. Okej. Okej, ovoga smo pogodili gore. Pogodit ćemo i ovu.
Dobro, fulali smo. Ovo je bar lagano pogodišni, tri moji. Ovo je... Au, šta je napravio ovaj? Au. Ma vidi ovo, evo gola. Ma nema šanse, šnitri moji. Ovo su pre jednostavni gejmovi. Morat ćemo promijeniti brolera, ovo mi je baš pre easy. Sada se šnitri moji uzor osu od 466 trofeja. Ovo će biti malo zanimljivije. Neće biti toliko dosadno. Nice. Nice. Ja ne znam šta radi ovaj lik. Znači moj Colt, ja ne znam, on se kempa, on traži. Traži previše i nešto tamo. Do više riba. Da, tražim nešto tamo. Nije bitno šta. Dodaj loptu. Yes. Dobro, ultala me kad sam se ulto. Tako da će KC... Ne, htio sam napraviti neki, razumijete, trick shot, ali... Braća moja meni uzela sve... No, vidio, ovi su isto budale. Kako mogu oni? Pa šnitri moji, ovi igraju ko na 700 trofeja. Ne. Neću zabit, sad ću zabit nama da bude zanimljivije. E, hoću. Hoć, majkim da hoću. Eto. Ovo će biti zanimljivo. Znači, sad će ovi moji morat se potrudit. Znači, morat će se potrudit da ne izgubimo game. Ovo je bez veze. Znači... Ja sam njih malo, znate, držao sam ih na ledu, ali dobro je bilo, morate pristati da sam bio dobar. Evo ga, lagano prema 500 trofeja na Rosi. A sad ćemo ih lagano šnitri moj, znači poješću ih za doručak. Ok, imaju Rosu, ali zato imaju ovaj kancer od Shelly-a, znači nju ne podnosim šnitri moj, baš ju ne podnosim. Tako da... Dobro, hoće El Primo ju ubit. Oće, au, ovaj brat, au, šta radi? Baš puno damage-a mi napravio. Dobro, mislim da će El Primo ovo lagano. Neće uspjeti El Primo. Ali dobro, zato je tu KC. Bravo KC, kako je dominacija. Auto aimali su, pa sam zato. Tak sam i ja zabio go, jer sam auto aimao. Opa, čekaj, nisam uspio. A šta radi ovaj Colt? Pa njega treba tuć. Idemo po taj gol, idemo tu pobjedu uzeti. Okidoki. Dobro. Okej, znači ubit ćemo sad i Rosu, ubit ću i Colta. Nikola Killer je lagano prošao i zabio taj gol, šniteri moji, i došli smo do te čarobne pobjede. Sada šnitri moji je vrijeme da otvorimo taj besplatni mega box i nadamo se da ćemo dobiti nešto. Ne možemo kupiti ništa drugo osim besplatnog mega boxa, ali to nema veze, vrijeme da otvorimo. Lajkite ovaj video da dobijem, znači da imam što veću sreću da dobijem nešto, šnitri moji. Znači idemo sad, 3, 4, kaj je sad. Znači otvaramo, a nećemo dobiti ništa, dobit ćemo 5, dobro je. Nećemo dobiti ništa, znači ok, dobili smo za Broka, dobili smo za El Prima i dobili smo za Jesse 48, Jesse. Dobro je, nismo ništa loše dobili, sve je super. U shopu nemamo niš posebno, imamo tu neke, evo kupit ćemo za Rosu, zašto ne, pa ćemo i moći upgradeati skoro. Uglavnom šniteri moji, ovdje ćemo završiti sa videom. Ja se nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti zaštitati like, a do tada, znate i sami, veliki pozdrav.